Ćao, čao! Danas pričamo o prirodnoj metodi balansiranja hormona pomoću semenki, seed cyclingu, a ako ostaneš do kraja, podelit ću i recept za kolagen žele bombone, prirodni suplement za zdravlje kože, zglobova, kose i noktiju. Prvo pravimo prvu vrstu kuglica, detaljne sastojke ste videli još na početku videa, možete da se vratite na početak i zaustavite video i vidite šta vam je potrebno da biste napravili ove kuglice. Kuglice se jako lako prave tako što pomešate semenke golice, lan, urme, ovsene pahuljice, kokosovo ulje i malo vode. Detaljne mere možete da vidite na početku videa, a napisat ću i u opisu videa. Sve sastojke stavite u blender i blendate. Ja sam ih već probala i blago su slatke zbog urmi. Ova smesa može da se formira u kuglice, a može i da se dodaje kao kaša ili smuti. Ja ih pojedajem kao dezert. Odmah prelazimo na recept za druge kuglice. Semena koja koristimo za pripremu su drugačija. Sada su nam potrebne suncokret, susam, ovsene pahuljice, sveže maline, kokosovo ulje i kokosovo brašno. Tačne mere možete vidjeti na početku videa, a napisat ću ih i u opisu videa. Sada je pravi trenutak da vas pozovem da zapratite kanal ako to već niste učinili, jer na taj način ostajemo u kontaktu za naredne videe. Maline dodaju osvežavajuću notu i dodatnu dozu antioksidanata, a kokos kremastu strukturu i fini lagani ukus. U ova dva recepta nema nikakvih veštačkih dodataka, samo jednostavni moćni sastojci koji rade u korist tvog tela. Priprema traje par minuta, ali bukvalno nekoliko minuta, ali efekti traju mnogo duže. Za tačne benefite na tvoje zdravlje posavetuj se sa nekim nutricionistom. Ja sam samo tu da podelim ovaj recept da dođe do većeg broja ljudi. Pišite mi u komentarima sve što vas interesuje, rado ću podeliti svoja iskustva sa vama. Ove kuglice su možda najzanimljivije i najlepše kuglice koje sam ikada napravila zbog ove boje koju daju maline. Na mom kanalu imate i recept posnih kuglica za koje ću ostaviti link u okviru ovog videa, a koje pravim duže od 10 godina i koje su moja iskrena preporuka. Ukoliko vam se sviđa ovakav tip videa, podelite svoje utiske u komentarima ukoliko želite da pravim nešto slično, a uskoro prelazimo na novi recept. Na kraju pravimo ove kolagen bombone, žele bombone. Priprema ovih bombona je brza i jednostavna. Sve počinje sa 250 ml sveže ceđenog soka od pomoranđe, ne zbog ukusa, već i zbog vitamina C. Zatim se dodaje 200 g goveđeg želatina koji će ove bombone učiniti čvrstim i obogatiti ih kolagenom. Da pojačamo dejstvo, dodajemo pola kašičice kurkume i pola kašičice đumbira. Sve sastojke lagano zagrevamo dok se ne sjedine, a zatim smesu sipamo u kalupe i ostavimo ih u frižider da stegnu. Za par sati naše kolagen bombone su spremne. Nisam pokazivala konkretnu izradu ovog recepta, samo njen finalni deo, ali veoma je lako napraviti ih. Savršen su način da se pobrinemo za sebe iznutra bez mnogo truda. Ja ih pravim već mesecima i one su moja iskrena preporuka. Ja sam se čisto pitala da li ovakve bombone mogu biti od prirodnih sastojaka
i sada sam se uverila da mogu. Ako su ti se dopali ovi prijedlozi kako da podržiš hormonalni balans, poboljšaš zdravlje kože i zglobova ili samo da uživaš u zdravim poslasticama, ostavi like, zaprati kanal i reci u komentarima da li bi probala neki od ovih recepata, ukoliko već nisi. Sada vas pitam nešto potpuno nevezano za temu. Da možete da jedete jednu poslasticu do kraja života, šta bi to bilo? Možda dobijem inspiraciju za neki novi recept. Do tada, čao, čao!